studio upravo sigurnim, hrabrim i jakim koracima ulazi Dijana Durlević. Tako. Ja tamo rekao sigurnim koracima, dobroveče i dobrodošla. Izvoli. Ko želiš? Tlaži. Vidi, ja odmah, moram da kažem, nije meni palo na pamet, nego, kažu iz režije, Makedonka, ove ovako vitke građe, to je tip Nenada Aleksića. Ne, mi smo ovako cool. Ne, mi smo drugovi i kolege. Mi se poznajemo tako da mi smo cool, stvarno, nema tu ništa. Dobro, možda dođe do nekog kreativnog spoja. Svaka ti čast, knjige poezije već imaš i onda si odlučila da se posvetiš muzičkoj karijeri. Drago mi je da si ovde i već o tebi novine pisale. Moram da kažem, nećemo večeras pričati o tome, sigurno će biti prilike da ispričaš. Mene već ova najava dirnula i mogu ti kažem da svaka ti čast i na hrabrosti i tvojoj baki i baš onako, eto, ja stvarno sam onako... Ja sam počastena kako ste me najavili. Stvarno. Hvala vam, da. I šta čekaš od zadruge? Kako sebe ćeš nam predstaviti? Pa iskreno, kao što sam ja, realna, bez laži, bez prevare. Da. E, jel uzmeš kao slobodna? Da. Tako. Je li ima šanse za... Ne. Za sad ne, odavde. A kad uđem, ne znam. A ovako kada si videla, kako ti deluju sad zadrugari? Pa okej, nisam imala. Pa da kažem i zadrugarke u smislu toga da li su spremeš time nekih simpatija, nekih poljubaca, nekih, kažu, trenutnih veza ili... Pa vidi, ja nisam iskreno imala toliko vremena da ih sve ispitam i da ih analizujem, tako da... Jesu li ti se udvarali već? Pa ne. Znaju da nemaju pristup. Stvarno. Šta bi trebalo da posjeduje momak koji u zadruzi poželi da te osvoji? Da nije u zadruzi. Da nije u zadruzi. Ali vidi, ukoliko ostaneš 10 meseci, to je vrlo dugačak period. Sad može da se desi, a ti se neko... dopadne. Može da se desi da mi se neko dopadne, ali smatram da neće imati ništa više od toga, zato što to će biti tamo izliv emocija i tamo mislim da... Ne mislim ja već o onom krajnjem koraku i sada o nekim, ne mislim na te scene, ali prosto da se uđe u vezu, uplavi ili da dozvoliš nekome zapravo da ti prikaže sebe. Priđe, pa treba da bude iskren isto kao i ja i da se ne folira, da nije neki baron. Znači, bit će na ozbiljnom testu onaj koji poželi. Tako je. Ša, šta kažeš? Ona je cool, kako zove, i jako je talentovana, što se muzike tiče, stvarno kida tu šuri. I fantastično si obučena, vrlo originalna. Ima stav i mislim, ona će se snaći jako dobro. Mislim da će se dosta svađati tamo, to da. Svakako, biće od nje da očekuju ljudi sve i svašta. Mislim, i ovako i pozitivno i to. Cool mi je, totalno je cool, iskreno. Ovako, najiskrenije, upoznali smo... Ja bih volao neki vaš duet da vidim, meni je već ovako... Ne, lagano, možemo i tamo što se za drugu viziju tiče i to. Ili nastup za druga vizija, to sam htjela da kažem. To sigurica, tako da, eto, sarađivat ćemo, bit ćemo okej, ovako, pomoći ću šta god je treba. Strava, drago mi je. E, hajde da vidimo i naredni profil. Ovaj atraktivni Crnogorac je jedan od najpoznatijih fitness instruktora u svojoj zemlji.